Samo šum vode preko kamenja. Uvijek iste priče. Ti si me pitao. Zato što bi htjela da ih niko ne poznaje ni žive ni mrtve. Da su... Ista majka. Zaista? Koji se voze kolima! Ja, žena koja bez muža ide na svadbu. Ne mogu više. Se bacila vuna. U vodu se bacaju samo poštene čiste. Da li su ih našli? Nisu. Ali ih svuda traže. Mjesec u zraku bodež ostavio. Nećeš ih naći. Nećeš ih naći. Nećeš, ne smeš. Naći ću ih! Možda su otišli neko... Sa jednim nožem. Jednim nožićem što je to u ruku staje. Jedne noći između 2 i 3 časa zbog ljubavi ubiše se 2 snaga čovjeka.